balerina. I danas je subota, ali ne bilo kakva subota. Anđelina, doručak. O da, subota je! Subota je apsolutno nesumnjivo moj omiljeni dan u nedelji. Vidi, mama, Kašika i Viljuška su balerine. Baš kao i Anđelina. Ova kutija ne bi trebalo da je tu. Jel se sećaš, Anđelina? Juče smo se preselili i prošle noći si spavala u mojoj sobi jer su kutije u tvojoj. Ali naravno da se sećam, ali radije ne bih. Kako biste želele da provedete dan, istražujući okolinu? Ne! Ne? Zašto ne? Želim da provedem dan jedući kolačić i igrajući se s Alice, kao što uvek radim. Ja ću! Anđelina, draga, subota ne mora da bude takva kakva je od uvek bila. Preselili smo se na drugi kraj komadića Čedra. Stvari su se promenile. Znam, Alice više ne živi pored. I gospođica Lili više nije iza ćoška. Pitam se da li će stvari ikada biti kao ranije. U mojoj staroj kući nikada se nisam sudarala sa stvarima. Znala sam gde se šta nalazi. Mogla sam da idem na balet s Alice i da osetim miris parfema gospođice Lili. A sada se sve promenilo. I ne dopada mi se. Mama, moram da vežbam rondožon. Mogu li da idem? Naravno, draga. Uvek se radujem kad te vidim da igraš. I ja želim da igram. Ne, Poli, samo ćeš mi smetati. Neću! Hoćeš. Gde mi je muzički plejer? Mora da je u kutiji. Ne mogu da ga pronađem nigde. Dobro, ja ću se samo pretvarati da imam muziku. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ne mogu da igram bez muzike. Mama kaže da i ja treba da radim ronjenje žabe. To je rondežon i to niko neće raditi jer ne mogu da pronađem moj muzički plejer. O Bože, mora da smo ga izgubili tokom selidbe. Devojke, možete da igrate uz moju muziku. Ali ja želim moju muziku. Ova je previše spora. A moja muzika ima pravi tempo. Ovo je nov muzički komad, ali slušaj, ima isti tempo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Ne zanima me da li ima isti tempo. Želim moju muziku. O Bože, sada je presporo. Moram ovo da popravim. Želela bih da se nikad nismo preselili. Želim moju muziku. Ne želim da stvari budu toliko drugačije. Pazi, Poli. Anđelina, zaboravila sam da ti kažem. Ovo pismo je za tebe. Wow! Od Akademije Camembert, moje nove škole. Nastava počinje sledeće nedelje. O ne! Zašto o ne? Tamo se igra, a ti si baš dobra igračica. Ali u tom novom razredu možda neću igrati pravilno. Kako da stvari budu kakve su bile? Kako? Poli, idi u kuhinju. Mislim da sam čula Zubić vilu. Zubić vila je ovde.
Akademija Kamenber? Ovde gospođa Mišić. Vraćamo se u našu staru kuću. Molim vas, dajte nekom drugom Anđelinino mesto u vašoj školi. Da, tako je. Anđelina ipak neće doći sutra u vašu školu. Hvala, zdravo! Anđelina, ne mogu da pronađem Zubić vilu. Mama, molim te, neka mi Anđelina kaže gde je Zubić vila. Poli, draga, Anđelina se samo šalila. Hoćeš li mi pomoći da pronađem krpu? O, evo je. Ne, čekaj. Šta da čekam, Anđelina? Ja... Hoćeš li doći gore, Matilda? Imaš telefonski poziv. Ko bi to mogao da bude? Ako je baka, ja želim da pričam, ja želim da pričam. Draga, skoro sam završio. Mislim da ću otići dole da se odmorim. Kad bolje razmislim, ma dremnuću na sofi. Ne, mislim da ću umjesto toga zaliti cveće. Ili ću možda čitati knjigu. Šta radiš, Mila? Ništa. Anđelina, čudno se ponašaš. Mislim da bismo mogle malo da prošetamo. I ja želim u šetnju. Zar nije lepo šetati okolo po ovako lepom danu? Da, valjda. Poli, draga, ne udaljavaj se previše. Mama, ja... Mama, Anđelina! Dođite brzo, nešto sam pronašla. I Anđelina, to je dobro. Vidiš, to je vrlo, vrlo dobro. I vrlo je blizu naše nove kuće. Pretpostavljam da je dosta dobro. Pogodi, pronašle smo nešto vrlo, vrlo dobro. Anđelina, ovo je za tebe. Mama, to je od gospođice Lili. Šta piše? Draga moja Anđelina, pišem ti da bih te obavestila da je tvoja nova nastavnica baleta u Kamenberu moja stara prijateljica. Zove se gospođa Mimi. Mama, vidi šta dalje kaže. Rekla sam gospođici Mimi da si izvrsna igračica. Ne može da dočeka da postaneš njena učenica. Moja nova nastavnica zna da sam sjajna igračica. Zar to nije sjajno? Kad već pričamo o brilijantnim stvarima, tata ti sprema iznenađenje. Hajde da vidimo o čemu je reč. Iznenađenje? Za mene? Sve to je za mene. Prostor za vežbanje, baš u mojoj sobi. Mogu da igram kad god poželim. I ja! Da, i ti, Poli. Dopada mi se. Hvala ti, tata. Hvala, mama. Sve je sjajno. Baletska prodavnica je iza ugla, a moja nova nastavnica poznaje gospođicu Lili i mogu da igram u mojoj sobi i u mojoj novoj školi. Ali... Mama, nešto sam grozno slagala.
I sada neću moći da idem u Camembert jer sam ih zvala I otkazala svoje mesto jer se ne selimo? Kako si znala? Da li se sećaš telefonskog poziva zbog koga me je tata pozvao gore? Bio je iz Camembera. Prepoznali su uplašenog malog mišića kad su čuli glas. A i sakrila sam ovo pismo. Zar si mislila da ako ne znamo kada škola počinje, nećeš morati da ideš? Anđelina, baš smo razočarani. I ja sam. Mislim da sam se plašila, zato što neću viđati Ali svake subote i zato što neću ići u školu gospođice Lili. Bila si uplašena zbog svih tih promjena. Da, trudila sam se da sve ostane kako jeste. Promjena nije uvek loša stvar, ona je samo, recimo, drugačija. Svi smo morali nešto da ostavimo iza sebe, ali ovde ima toliko uzbudljivih stvari. Novih prijatelja također. A tvoji stari prijatelji te neće zaboraviti. To je stvarno dobro, zar ne? To je stvarno dobro, Poli. Igraj sa mnom, Anđelina! Znaš, Poli, mislim da mi se dopada ova nova muzika. Ima odličan tempo. Vidiš? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Znaš šta? Promjena ipak nije tako loša.